Ćao žene moje drage, kao što vidite u naslovu videa, došli smo do jednog od zimskih najpopularnijih tagova. Ja sam generalno neko koji je pristalica tagova, ne dopadaju mi se baš svi jer nekim iskreno nemaju poentu, ovi koji mi se sviđaju i naravno neke izuzetke mogu da napravim ukoliko se vama baš dopadne neki pa da uradim. Mislim da su ovakvi videi odlični iz razloga što se što bolje upoznajemo, otkrivaju se eto tako prosto neke stvari o kojima ne pričamo u nekim standardnim videima gde su neke make-up rutine ili razgovaramo o nekom proizvodu, tako da se ovom tagu radujem. Radim Winterlicious tag, videla sam ga kod naše youtuberke Nataše G. I videla sam kod dosta stranih youtubera, nadam se da nisam zakasnila, malo sam u letnjem outfitu, ali kod kuće sam, tako da... Bože moj, ja se izvinjam za kosu, upravo sam je oprala, polu suva je, ne smem baš pretarano puno da je tretiram, tako da nadam se da ne zamerate. Da krenemo odmah, imamo 13 pitanja, imam podsjetnik na papiriću, odnosno imam pitanja ispred sebe da bi išlo nekim redosledom kako i treba i da prosto neki ne bi zaboravila. Prvo pitanje je omiljeni zimski lak. Znate sa početka mojih videa da sam ja neko ko lakove ne koristi, da vam ne bi ponovo ponavljala, možete naći taj video, ja generalno radim gel na noktima, nemam živaca, nemam vremena da to brišem, da se to trusi, kruni itd. Međutim, kada stavim onaj providni gel o kome smo razgovarali, definitivno bi kao favorita izdvojila, naravno, koju boju, osim ove, Flormarov Black Star Red u broju 352 i generalno sve varijacije na ovu temu kod lakova i make-upa kod mene dolaze u obzir. Znači to bi bio jedan od mojih omiljenih zimskih lakova. Onda imamo omiljeni proizvod za usne. E sad, logično bi bilo negde u zimskom periodu da to bude bilo koje labelo ili bilo koji balzam za usne. Iz tog razloga vam namjerno nisam stavila labelo, jer to se negdje računa kao must have i naravno da je svakome od nas zimi omiljeno neki proizvod koji hidrira i čuva usne usled pucanja od velike hladnoće itd. Međutim, ja sam ubacila jedan karminčić, a reč je o Gošovom karminu koji se zove Ćorasan, to znate, 171 Twilight. Viđali ste ga kod mene u videima, viđali ste ga na blog postovima. Prosto je ova, ja sam već rekla da ja ne pravim razliku zimska, letnja šminka itd., osim u nekim isključenim situacijama gde naravno neću staviti dračevo rozi karmin na minus 20. To, okej, tu se razumemo. A sad ovako neke varijacije na temu brown, bordo, ljubičasto, ja to nemam. Ovo je moj definitivni favorit, da kažemo, ajde sad, pošto smo u ovom tagu za zimu. Onda imamo omiljeni zimski miris. Omiljeni zimski miris ili sveća su za mene svakako ove. Nadam se da vidite. Moja je dogorela i odradila svoje potpuno. Ja ću vas sada slagati da li je ovo Glade ili Airwick. Bacila sam pakovanje. Ne čuvam kutije nikada. Fatalna greška. Ne pojma. Ne čuvam kutije od lekova. Onda možete da zamislite. Tako da. Ja se izvinjam, napisat ću dole u komentaru ukoliko se setim, odnosno u infoboksu šta je ovo. Ovo trenutno nije moja omiljena sveća, odnosno nije moj omiljeni miris. Moj omiljeni miris zauvek je vanila. Vanila, dajte mi bilo šta što je od vanile, ja ću to da mažem, da trackam, da jedem, da lepim na sebe, da nosim na glavi kako god. Ovo je neka mešavina, onako nežna, romantična je, baš je za taj neki fazon napravljena, ali generalno oni imaju tu vanilu koju ja koristim. Tada kada sam išla po sveću, nažalost nije bilo, pa sam uzela i ovu jer je odlična i fenomenalno miriše. Inače, stvar koju isto ne znate verovatno o meni, ja sam zavisnik od sveća. Apsolutni je zavisnik. Smiruje me njihovo svetljenje, opušta me njihov miris, daje mi tu neku toplinu u domu, ja sam čovjek koji izrazito voli toplinu u domu, ne volim sterilne objekte, ne osjećam se lepo u njima i moj dom kao moj dom zaista ne izgleda tako, niti je ono bolesno belo, crno, ima topline, ima tih nekih toplih tonova, drvenih, tako da, top, ova sveća za to top. Onda imamo omiljeni komad odeće. Omiljeni komad odeće je svakako, nadam se da vidite, ovako, ova jedna kropovana
rolkica, onako flafasta, rukavi su joj show, rukavi su onako dugi, ona je kropovana ispod grudi, ona ruska rolkica, odnosno kragnica, znači ne ona onako da vas zadavi, i možete naći kod moje drugarice Dejane, da je Zo Fashion, njene podatke ću vam ostaviti ispod, za cenu nisam sigurna, naravno, kao i uvek, ali obožavam je, to su te neke boje koje ja volim da nosim kada je jesen i kada je zima. Kažem vam opet, koliko god da je kropovana, pretopla je, šuškava je, duboke pantalonice, duboke zimske šorcu, pensil, suknja, bilo šta, na nju ide fenomenalno. Onda imamo omiljeni zimski aksesoar. Omiljeni zimski aksesoar, s obzirom da ja sam osoba koja nešto preterano ne preferira nakit, što možete da vidite negde u dosadašnjim videima kod mene, mogu da nosim komadno, ne sve na sebi, mora da bude odabrano i mora baš da mi se dopalo kod nekoga da sam videla ili na sebi probala da bih ja to uzela. Zato, iz prostog razloga, nisam htela da varam, pa vam nisam ni ubacila nikakav komad nakita, ali definitivno moj pobednik je neseser koju su napravile Ana Tuketz i Ivana. Imate video gde Ana predstavlja svoje nesesere, o njima smo već razgovarali. Znači, definitivno jedan od mojih najboljih drugara. Pod mišku, novčanik, labelo, ključeve, telefon, cigare i pičim. Obožavam ga. Zaista ga obožavam i volim poruke. Volim pametne poruke. Onda imamo omiljeni zimski parfem. Ja sam osoba koja koristi ceo život dva parfema. Čak i kada ih dobijem na poklon, ja se trudim da koristim koliko god da su lepi, međutim ja se uvek vraćam svojim miljenicima. Drugi vam neću pokazivati, o drugom neću pričati, o njemu ćemo u nekim favoritima recimo. A sada, mališa koji je u ovom videu je Black Opium Yves Saint Laurent. Ja nisam dobra u objašnjavanjima mirisa, tako da ne znam šta da vam kažem, osim intenzivan, nesladi, ne volim parfeme koje slade, jer me od njih boli glava i muka mi je, onako na čisto, na lepo, a ima tu neku jačinu. Verujte mi da me je od 100 ljudi koji me sretne, 90 pita koji je parfem u pitanju. Znači, moja topla preporuka, Black Opium Yves Saint Laurent. Onda imamo omiljeno zimsko piće. Ja nemam omiljeno zimsko piće, jer ja čaj pijem i leti, tako da mi to nije neki kao, jel te, kao sad kliše. A možda bih bio kakao, obožavam kakao, ali ja volim kakao sa vodom, zato što mleko ne volim. Tako da, recimo, ja predlažem kakao, velika šolja, od ozgo malo cimeta, M je zdravo, M je detoksikacija, M je fenomenalnog ukusa i jako se lepo od njega zagrejete. Onda imamo omiljeni novogodišnji film. Pa ja nisam taj neki romantik koji ima taj neki kao novogodišnji film. Ali filmove koje obožavam da gledam kada dođe hladno vreme, kada smo svi ušuškani u kućama, je definitivno Hobbit i Gospodari prstenova, sve delove. Apsolutno sve, 20-20. Tako da nemam ono, prvi mi je omiljen, drugi nije. Znači, Hobbit i Gospodari prstenova dugo traju, kokice, kakao, prijatelji, fenomenalno. Omiljena novogodišnja pesma. Pa jedina pesma koja meni pada na pamet je Jingle Bell. Sad ne može da mi bude omiljena jer meni je to više intro za pesmu nego prava pesma. Tako da, može da bude sve što su preradili grupa Postmodern. Eto, recimo. Omiljena zimska hrana. S obzirom da ja postim sve velike postove, svi znate da se od kraja novembra do 7. januara posti, tako da ja nemam neki preterani izbor sad kao sarma ili ruska salata ili, da recimo da bi bila krompir salata. Eto, to je nešto što mene godinama unazad asocira na zimu i što u tom periodu negde i jedem, tako da krompir salata. Omiljena novogodišnja dekoracija. Sve. Lampice, svećice, ukrasi, apsolutno sve. Meni je kuća okićena plavo-srebrno, beličasto, tako da apsolutno sve. Šta je na vrhu tvoje liste, odnosno moje viš liste? Na vrhu moje viš liste je uvek zdravlje, uvek sreća, a sve neke stvari koje mogu da kupim ili da zamenim ili da dobijem, apsolutno nisu na vrhu moje viš liste. One su negde, ono kao, make-up, pa želim. Odeća, volela bih. Obuća, moglo bih.
prava moja životna wish lista je zdravlje i sreća. Koji su tvoji planovi što se praznika tiče? Ovo je prva godina da nisam imala nijedan plan, a i nisam neko ko pravi planove duže od preko sutra, jer kažu pravi planove da ti se Bog smeje, i zaista je tako. Niste ni svjesni koliko život može da vas izudara i da jedan dan živite fenomenalno, drugi dan da ne znate kako se zovete, ali to je život, naviknite se. Lako je da padnete, lako je da sedite, teško je da ustanete, svaki put ustanite, čak i četvoronoške, jer sve se nagradi, sve ima svoju cenu i sve se zaista dešava s razlogom, koji naravno mi nikad nećemo znati, ali verujte da se zaista sve dešava s razlogom. Nemam planove, nisam nimala, provela sam noć sa svojom porodicom i sa svojim prijateljima, u nekoj kućnoj atmosferi i mogu vam reći da je to zaista neprocenjivo. Čuvajte svoje, volite ih puno, nadam se da ste uživali u ovom tagu, da smo se možda malo bolje upoznali. Izvinite što non stop čitam, gledam, prebacujem se. Tako da bi to bilo od mene to za ovaj video. Ako vam se dopada ovaj tip videa, ako želite da radim još neke tagove, predložite mi dole u komentarima, lajkujte, šerujte, prijavite se na moj kanal i opominjite me da ne lupam, jer vidim da ništa onda ne čujete. Ljubim.